Je, Nick Vlogs. Za danas sam pripremio odgovor na jedno pitanje koje mi postavljaju dosta. Pitanje je kao koliko moj akvarijum ima litara. Pošto je to prosta formula za zapreminu, rešio sam malo proširim priču. Dakle, ne znam kako klijenci ne znaju formulu za zapreminu, to se radi u školi. Ali dobro, bio sam baš jučer radio nekom klijencu iz 8. razreda. Naš preko keo i simala me. Kao zapremina kupe, površina kupe, šta znam. I ja nisam to radio 10 godina, možda i više. Ali jednostavno sam otišao na internet, izgooglo formule i šta, zameniš dimenziju formule i to izračunaš. Nema tu nešto puno filozofije. Dakle, zašto ljudi traže kao zapremina akvarijuma? Zašto žele da znaju koliko akvarijuma ima litera? Pa žele da znaju zato što kao oni bi da izračunaju koliko riba može u to. Ali to nije neka, mislim ima nešto okvirno. Kao koliko riba može u litar, već sam pričao u tom jednom videu. Ali morate posmatrati akvarijum kao sistem. Dakle, jedan živ sistem. Dakle, nije to samo izračunaš formulu, op, dodaš toliko riba, nije to recept za kolače. Zato što to su živa bića. Dakle, tu mora da se formira ravnoteža. Ravnoteža kruženja razno raznih materija, razno raznih jedinjenja azota, štetnih amonijaka, nitrita, kao što smo već pričali, cikliranje akvarijuma. Onda, mislim, ne prljaju sve ribe isto. Dakle, neke ribe prljaju više, neke ribe trebaju više prostora za plivanje, neke ribe trebaju, ne znam, više jedu, neke biljke tu ulaze u faktor, dakle, biljke će da prerađuju te azotne jedinjenja, tako da tu ima mnogo faktora. Ono što bi vam ja savjetovao je da se ne opterećujete s time da računate sad, ja ne znam, sad ću ovdje 20 riba, sad ću ovdje, ne znam, 40 litara. Zato što pitaju tako ljudi, kao, zašto mi je mutna voda? Rekao, okej, koliko imaš akvarijum? Kaže, 15 litara. Kao, pa koje ribe imaš? Kaže, pa 5 japanki. Ja rekao, pa kako ti neće biti mutna voda u akvarijumu jedna japanka? Jedna japanka treba barem jedno 30-40 litara po ribi. Dakle, ali to ne znači sad da možete jednu japanku nagurati u 30 litara zato što prlja. Dakle, ta riba prlja i puno raste. I sad oni meni kažu, kao, pa meni su u radnji rekli da može. Rekao, pa okej, što onda mene pitaš? Ako su ti u radnji rekli da može, onda njih pita i zašto ti mutna voda? Dakle, ono što bi vam ja preporučio je da pođete, dakle, da imate strpljenja. Danas ljudi nemaju strpljenja, dakle, u eri društvenih mreža, sve je na dodir, dakle, sve je na klik, dodir. Često puta, kad mi neko mlađi tako nešto cima, i onda pošaljem poruku, i onda mi strpljiv, i onda pa 5 minuta zove me na telefon ili nešto, ja meni ugašen, zvono, i telefon mi je odložen, neću onda da gledam, sto puta i telefon da postanem zombi. Ograničio sam skroz te konzumaciju tih društvenih mreža i gluposti. Uglavnom, dakle, morate posmatrati akvarijum kao neki sistem koji ćete da formirate postepeno. Dakle, krenite od početka, dakle, krenite od podloge, ili hranjivu podlogu, ako ćete biljke, morate se posvetiti tome. Pa onda pesak, koji ćete pesak, pa onda dekoraciju, koji ćete dekoraciju, pa onda biljke, onda biljke dolaze, onda naspete vodu, pa se onda pozabavite filterom, formiranjem filtera, da li ćete sipati sera nitrivek ili to. I ja vam preporučujem da pustite akvarijum da radi. Dakle, ne ubacujete odmah 20 riba u akvarijum, nego dođete jednostavno i pustite da radi akvarijum, dakle, pustite svetlo, sve to rešite. Prvo rešite tehničke stvari, prvo rešite stvari oko podloge, oko toga, dakle, oko osnove akvarijuma, gdje će akvarijum da vam stoji, da ne tuče svetlo dnevno u to, da ne tuče baš sunce direktno, ne znam, da ne bude kraj vrata nekih ili negdje, da ne bude na čvrstom postolju. Pa tek onda se pozabavite s time koliko riba unutra. Dakle, prvo stavljate, često puta ljudi stavljaju neke pilot ribe. Dakle, stavite jedno, ne znam, par gupika stavite u akvarijum. Da isprobate, da li, dakle, pošto vidio se tako neki pišu kao, ja sam stavio ribe u akvarijum, nisam formirao, kao onak sam bacio odmah vodu i evo, 5 dana žive i nije im ništa. Pa mislim, neće ti svaka riba odmah uginuti, dakle, neće gupike odmah uginuti. Ali posle jedno 2 nedelje kad krene amonijak, kad krene da udara, em će se riba ili će se razboleti, ili će alge da buknu, ili će nastati će ono belaj. Dakle, tek posle
Dakle, to je jednostavno proces držanja akvarijuma. Dakle, nije stvar u tome da vi sad formirate akvarijum odmah, imate taj akvarijum i da vam žive ribe mjesec dana, dva. Fora je da vi formirate taj akvarijum da vam traje ono godinama, da imate godinama, da ga nagrađujete, da stavljate nove biljke, nove ribe, da orezujete, održavate, da ribe rastu, da se množe. Dakle, ne može odmah, isto me pitaju tako ljudi, kao, e, kupio sam danas gupiku, kad ćete se okoti? I non stop me šalju, kao, e, kad ćete se okoti, kad ćete se okoti? Pa nije stvar u tome, morate, jednostavno, da vi se uživite u to, ne možete to mehanički da radite. Dobro, to je bila ta filozofija. A sad zapremina akvarijuma. Dakle, zapremina se računa dužina puta širina puta visina u centimetrima podijeljena sa 1000. I evo za lenje koji mrze to da računaju, ima sajt jedan. Našao sam sajt, zove se Inch Kalkulator. Dakle, zove se Inch Kalkulator, ostavit ću dole link. Ima tu raznih kalkulatora, to je baš sajt ono, za sve moguće namene. Ali imaju zanimljive u vezi za akvarijuma, zanimljive kalkulatore. Dakle, recimo, evo, neka uzorak dimenzija, dakle, po 10 cm dimenzije, 100 puta 50 puta 40 cm, to već znam da je 200 litara, dakle, idite na Calculate, i on vam izračuna 53 galona, 200 litara. Onda imate na toj stranici isto težina, imate težinu akvarijuma. Dakle, imate težinu samog stakla, izračunate, što je baš dobra stvar. Težinu samog stakla, dakle, težinu sa nekim, kako zove, sa nekim hardscape-om, dakle, s kamenjem i to, da izračunate, što je baš dobro. I onda imate za različite dimenzije akvarijum, za različite oblike. Dakle, imate ovo bow front, to je ono sa onim iskrivljenim prednjim staklom, izbočenim. To se vjerojatno računa preko nekog kružnog odsrčka ili neke elise. Imate cilindar, dakle okrugli akvarijum, imate ovo što je samo kao polukrug sa ravnim staklom iza, imate šestougaoni akvarijum, imate ugaoni akvarijum, imate pentagon, petougaoni akvarijum, imate prizmu ugaonu, dakle veoma dobar sajt, dakle tu možete izračunati. I dakle, pa to je što sam htio da vam kažem, da obratite pažnju na to, da je akvarijum sistem koji nije tako to samo po litraži da izračunaš i to, nego moraš da održavaš. I da, još jedan savjet, to sam teo isto dodam. Ako imate mali akvarijum, dakle ako imate 15 litara, nemojte da trpate japanke, ne znam, gupike i te kakve gluposti u to, nego jednostavno ukucajte šta je nano tank, to će biti reći malo u sljedećim videima. Tu sam nešto krenuo da pripremam, ovi koridore su definitivno uginuli, hladno je, nisam imao grejač, nisam imao ovdje gdje u Inđiji da kupim grejač. Dakle, nano akvarijum. Dakle, ideja je da vi napravite u malom nešto što će lepo da izgleda, neki ekosistem u malom, u tom nano akvarijumu. Dakle, stavite podlogu, pravu podlogu, stavite neke biljke, nezahtevne, bit će reći o nezahtevnim biljkama u narednim videima. I dakle, staviti ili neke male ribe, ili par gupika, ili nešto koje ne zauzimaju puno prostora, dakle, ne japanke, ili šta ti ja znam, skalare, sačuvaj Bože, neki klinac me svaki drugi dan mi šalje poruku na Instagramu, jel može skalar u 25 litara. Nego da stavite, recimo, kozice. Kozice su zanimljive. Već sam pričao u onom videu o kozičnjaku, da kozice, veoma ih se zanimljivo gledati, dakle, kako plivaju, kako se jure, kako ono kopaju onim pipcima, ovako, kako kopaju. Kako čupkaju alge, čupkaju hranu. I dakle, kozice možete da nađete za 50 dinara. Komad kupite, 5-10 kozica u tome, one će se brzo namnožiti. Ali prvo morate dakle, da razvijete biljke, da razvijete neki ekosistem prema pocijevanju kozice. Dakle, gradite to, zanimajte se time. To je dobro, ti možeš detetu da kupiš neke plastične gluposti, ali šta će mu to, on će se toga zasititi. A ako učiš dete da se brine o tome, da pazi o tome, da stvara to, dakle, da ulože neki trud, mislim da je to mnogo isplativije. Dakle, ne neko instant zadovoljstvo koje će posle da te košta i da ti bude loše, nego nešto što ćeš da gradiš postepeno i što ćeš biti ponosan na to. Dakle, kad vidiš ti tvoj biljni akvarijum, ono kad vidiš kako rastu biljke, kako vidiš kako se, ne znam, kozice množe, bit ćeš mnogo ponosniji na to nego da imaš neku
ne znam, neka šarena kamenje, neki dvorac prekriven algama i mrtve ribe, ono ribe bolesne koje se vuku po dnu. Eto, to bi bilo to. Što se tiče ovog videa, hvala što pratite, hvala što ste uz mene. Vi komentarišite dole, lajkujte, šerujte, subscribeujte se, naravno, do sljedećeg gledanja. Nigi, nigi, nigi vlogs.